ne volim sebe. Pa dobro, ali probaj da gledaš da sebe ne osuđuješ, da se ne mrziš makar za početak. A onda počni da sebe gledaš kao neko dijete kome bi htio da učiniš nešto po volji. Dakle, učini mu neku milost, učini mu neku radost. Učini sam sebi radost i to će biti već početak da voliš sebe, a shvatit ćeš i to da radost uvijek dolazi i od drugih i od nas samih. Kako mi dajemo radost drugima, tako će i radost drugi nama dati. A ponekad je potrebno i da sami sebi damo radost i da sami sebe obradujemo i da sami sebe zagrlimo, iako je to ponekad onako čudno, ponekad je to potrebno, jer i mi smo Božja stvorenja i moramo da volimo sebe, ali kao Božja stvorenja i kao stvorenja koja su upućena na druge, da bismo mogli druge da obradujemo.